Dobar dan i dobrodošli na 44. Beogradski i 9. po redu Uključi se Ignite. Događaj posvećen aktivistima i aktivistkinjama koje menjaju naše društvo. Moje ime je Božidar Stojko i zajedno sa Andrejom Košić danas ću biti vaš voditelj programa. Danas ćemo imati priliku da se upoznamo sa 10 inicijativa socijalnog uključivanja, onih koji nam pomažu da različite zajednice našeg društva bolje upoznamo i tako i sami dobijemo priliku da postanemo aktivniji građani. Bončić. Vesna Bončić je osnivačica i predsednica Udruženja Ženski centar Milica sa više od 11 godina posvećenosti u oblasti zastupanja prava i pružanja podrške osobama bolelim od karcinoma. Njena misija je da obolelim ženama pruži neophodnu van institucionalnu podršku i da se zalaže za dostupnost dijagnostike i lečenja inovativnim terapijama svakoj ženi u Srbiji. Dobitnica je nacionalnog priznanja za životno delo, za izuzetan doprinos u borbi protiv raka dojke u Srbiji, kao i Virtus nagrade za individualni doprinos filantropiji, dok je udruženje dobitnik povelje kapetan Miša Anastasijević. Njen rad je poznat u regionu, a ona živi i radi u Beogradu. Hvala. Da li ste nekad osetili mrak, bili u njemu? Da li vas je bilo strah kad niste mogli da nađete izlaz? Da li ste na trenutak ostajali bez daha na pomisao da ste zaboravljeni i sami u tom mraku? Ja jesam. Bila sam u njemu sa svojih 39 godina. Moj mrak je čak imao ime. Zvao se rak dojke. Rak je najteži mrak u kome se nađeš bez podrške, bez plana i upozorenja. I dok se pitaš zašto baš ja, imaš potrebu da ti neko objasni u čemu si, koliko to traje, ima li puta i šta trebaš da radiš da izađeš iz tog mraka. Neko ko će ti bar na tren stisnuti ruku i reći ne brini, proći će, nije on jači od tebe. Imaš tada želju da se skloniš na neko bezbedno mesto, da se skupčaš kao dete u maminom krilu i isplačeš nadajući se da je to samo bio ružan san i da će proći. Ali neće. Ono što pred tvojim očima prolazi jedino brzinom svetlosti i tvoj život. Da shvatiš da tih 39 godina su zapravo majušna iskrica na tvom dlanu. I da je to malo svetlo sve što imaš i čime možeš da se boriš protiv nekog ko se nastani u tvojim grudima i grize, napada i preti da se proširi tvojim telom. I tada se suočavaš sa svojim strahovima. I zapravo tada počinješ najsnažnije da se boriš. Ustaješ, padaš, ponovo ustaješ i ideš napred. I uvek samo napred. Dok čuvaš tu iskricu na dlanu, obećavaš sebi da ćeš pobediti, jer veruješ svom timu lekara, jer veruješ u sebe, jer je život jedno čudo za koje se vredi boriti i nije fair da sada odustaneš, jer toliko toga još treba da uradiš i kažeš. I boriš se. Iako znaš da posle te borbe više ništa nikad neće biti isto. Jer ti više nisi ista. I nisi. Jača si, zahvalnija za novu šansu da živiš, voliš, smeješ se, deliš, inspirišeš. I tada ne želiš jednostavno da odeš i da se više nikad ne okreneš, već naprotiv, želiš da to svoje iskustvo podeliš sa drugima, kako bi ih ojačalo, hrabrila. Želiš da im kažeš da ima života posle dijagnoze i te kako ima. Biraš da budeš svetlo u njihovom mraku, pružena ruka, glas koji će im reći da nisu sami i nisu. To su žene slične meni i tebi, naše Milice. Hrabre smo i neustrašive kad je najteže i najjače smo kad smo zajedno. Inspirišemo nove da se bore jer je život lep, vredan borbe, jer je porodica naša snaga i razlog da izdržimo sve. Jednostavno nismo dale da nas rak definiše. Iako smo ga imale, on nikad nije imao nas. Zato nismo postali simboli bolesti,
već simboli pobede nad bolešću. I tu smo, u prvim redovima, da pomognemo. Tu smo kao podrška porodici koja ne zna kako i zdravstvenom sistemu koji nema dovoljno kapaciteta da izdrži. Ali jako smo svetlo mnogima. Nismo dovoljno jake da same oteramo mrak, u kome godišnje 1600 nečih ćerki zaovek nestane. Kako bi njihovi životi postali prioritet u Srbiji, formirali smo udruženja i ujedinili se u mrežu hrabrih žena od Subotice do Vranja. Trenutno radimo na Nacionalnom call centru za iskustvenu podršku i platformi za online konsultacije sa ekspertima. I zajedno se borimo za jednaka prava na lečenje svake žene u Srbiji. Da ni jedna od njih više nikad ne čeka na dozvolu za terapiju da bi živela život dostojan ljudskog bića. Naše ruke su pružene ka vama, koji pravite strategiju u borbi protiv raka. Vama koji odlučujete, vama koji ste nas edukovali kroz Akademiju za pacijente kako bi uz iskustvo imali i znanje da pomognemo. I zato uključite nas u tim, jer bez vas su nam ruke vezane. Samo zajedno možemo pobediti mrak. I da, nemojte nikad zaboraviti, nije dovoljno samo živjeti, kako reče Leptir. Za to je potrebno malo cveća, malo sunca i malo slobode. Hvala.